Odnesem nešto, da mu daš pa da mu ja odnesem. Nemam dinara kod mene. Aj, nemaš. Nemam ništa, sve sam podelila, ništa dala da znam. Dobro. Aha, reci mi, ovaj, Banja, šta ti radi? Banja igra. Igra si, kim igra? Pa, ko, mislim, kocka. A, kocka? Dobro. Čekajte, zašto mogu da vas kaznim? Mogu da vas kaznim zato što ste vi tamo, provodite se bez mene, ja sam ovdje. Zbog toga ću vas kazniti. Pa ne moraš da... Da. Možemo mi da spioniramo, da gledamo sa ko radi. E, Dina, imaš zadatak. Slušaj me, dobro. Ti ćeš da vidiš da posmaš šta Janjoš radi. Da, ti ćeš čeras da budeš moj špion. Dobro. Vidiš da vidiš šta Janjoš radi. I Marko, bit ćete moj špion. Aha. Dakle, imamo Zadatak, specijalni zadatak tokom cele večere. Specijalni zadatak i da mi govorite šta on radi. Janjoš? Da. Da li se kocka, šta da li ima radi. Pare, da li nema. Da li ima pare, naravno, to je obavezno. I, ovaj, i tako se ponaša. Znači, sve da ga pratiš, da staneš pod njega i da se ne ponaš. Važno. Dilna je ovako neprimetna mala. Da, tebe neće primetiti. Da. Pod sto, na sto, neće te primetiti. Ja sam u crnom, ja ću da se malo znači. Da, ti malo se šunjaš tamo ovamo. A moramo da skazniti. Pa ne moraš, dala si jedan zadatak. Ovi što ti dođu sljedeći, njih kazni. Mi nismo ništa uradili loše, tako? Samo dobar, sam ja Dini da... ukrao pivo jedno. Da. Marko! Marko! Smiri se, Marko! Ništa, onda ćete biti večeras moji špioni. Da. I onda vi s vremena na vreme dolazite i obaveštavate me šta se dešava na žutnici. Da, hoćemo. Ja dogovaram. Mi smo tajni agenti, mi nismo špijuni. Tajni agenti. Ja tamo sam već kod njega. Šta te sve interesuje, ti kaži, ajde. Evo. Znači, Janjuština. To smo moji prijatelji. Je prvi put u životu igra Black Jacka, to je tamo. Prvi put u životu. E, na vi da posmatrate Filipa i Kiju, pogledi tamo. Znači, Dirna, vidiš gledaš da je Fićo, pogledaš da je Kija. I onda mi priča. Smo inače prijatelji, tako da moram da znam što se dešava. Dobro. Znači, vi s vremena na vreme dođete i obavestite me i to je to. Eto, sad možete vidjeti. Hvala, sudija, hvala. Hvala vama.